Stigli smo do kraja jubilarnog 25. Kopaonik Biznis foruma. Imali smo zanimljive diskusije i rasprave, čim je još jednom potvrđeno da forum istinski pruža platformu za kritičku analizu ključnih pitanja ekonomske i društvene tranzicije. Organizatori će u narednih 15 dana definisati dokument Kopaonik konsenzus, koji će sadržati ključne poruke ovogodišnjeg Kopaonik Biznis foruma. Tradicionalno, taj dokument će biti upućen kreatorima ekonomske politike vladi i Narodnoj banci Srbije i biće dostupan stručnoj javnosti. Molim organizatore, predsednika programskog odbora i predsednika Saveza ekonomista Srbije, gospodina Aleksandra Vlahovića i gospodina Dragana Đuričina, predsednika Udruženja korporativnih direktora Srbije, da sumiraju rad jubilarnog 25. Kopaonik Biznis foruma. A molim učesnike ili da zatvore vrata ili da sednu unutra pre nego što završimo. Hvala vam. Mi ćemo se potruditi da budemo zaista kratki. Ja hoću samo da vas podsjetim da smo ove godine imali 1200 učesnika, 120 akreditovanih novinara i da prvi put radimo u 4 dana. Očigledno da ova 4 dana su pokazala da imamo zaista čitav niz neiscrpnih novih tema kojima treba da posvetimo pažnju i to će biti slučaj u narednom periodu. Radili smo, nije mi bilo teško da izračunam, 2250 minuta u 4 dana, što je više od 38 sati. 22 panela, 3 specijalna događaja, 3 plenarne sesije, 6 specijalnih događaja, 3 posebna obraćanja i samo ću vas podsjetiti od onog najjačeg što smo imali danas, učešće predsednice vlade. Imali smo predsednika Srpske akademije nauka i umetnosti, imali smo ukupno 6 ministara iz vlade, predsednika Fiskalnog saveta, Narodne banke Srbije, ambasadore, sve relevantne institucije države Srbije, ali takođe i naše cenjene uvažene goste iz inostranstva, počev od Tanosa Arvanitisa iz Međunarodnog monetarnog fonda, Linde van Gelder, Svetska banka, Charlotte Ruch, Evropska banka za obnovu i razvoj, regionalne direktore Evropske investicione banke, gospođu Megre, zatim regionalnog direktora IFC-a, gospodina Lubeka, direktora IBRD-a i tako dalje i tako dalje. Posebno želim da se zahvalim našim prijateljima iz susjednih zemalja, iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Crne Gore, Ljuba Juročić, Goran Svilanović, Dragan Mikerević, Brana Gvozdenović i da ih dalje ne nabrajam, koji su gotovo redovno sa nama. Naravno, naročito se zahvaljujem našem sponzoru kompaniji Mastercard, koji je ove godine nam obezbedio faktički drugog čoveka kompanije, premda je putovao od petka do nedelje iz New Yorka zbog vremenskih prilika. Imali ste prilike da čujete jedno sjajno uvodno obraćanje. Za mene je najlepši onaj prvi deo kada je objavio produžetak saradnje Saveza ekonomista Srbije i Mastercarda oko naredne trogodišnje zajedničke organizacije Kopaonik Biznis foruma. Zahvaljujem se svim sponzorima. Ovaj zid tamo je zid sponzora, naš sponzorski pul je svake godine sve veći i veći i upravo zahvaljujući njima mi pravimo sve kvalitetniji događaj. Zahvalnost ide i našem domaćinu kompaniji MK Mountain Resort, medijima koji su vrlo strpljivo i rekao bih vrlo efikasno ispratili ovogodišnji Kopaonik Biznis forum, jer su neplanirano ušli beogradski izbori, premda smo mi još prošle godine objavili datum održavanja Kopaonik Biznis foruma, šalim se. Ništa manje nije Kopaonik Biznis forum bio zastupljen ove godine u medijima nego inače. Naša tema je, kao što je i premijerka rekla, zaista bila prava. Imamo fiskalnu konsolidaciju, imamo makrofinansijsku fiskalnu stabilnost i kako da ubrzamo rast, šta je potrebno raditi. I tome smo prilagodili i naše panele. O digitalizaciji, kreativnoj ekonomiji, o ljudskom kapitalu, o rodnoj ravnopravnosti, što je jako bitno za postizanje jednog trajnog i održivog rasta, o obrazovanju, o nauci, o socijalnim kontribucijama kao investicije, a ne kao socijalna ulaganja. Zatim, o zdravstvu, danas smo imali jedan sjajan panel,
ali naravno i o našim tradicionalnim temama, o makroekonomskoj politici, o industrijskim sektorskim politikama, geostrateškim pitanjima, strukturnim reformama, koji su delimično u ovom prvom delu obuhvaćene, restrukturiranje javnih preduzeća, naša stara tradicionalna tema i bit će još, čini mi se, dugo, o regionalnom povezivanju itd. itd. Kopaonik Biznis Forum je spoj akademskih i poslovnih društvenih tema. Mi izlazimo iz okvira ekonomije i sve više ulazimo vrlo hrabro i rekao bih opravdano u sferu društvenih vrednosti i želimo da i u buduće na Kopaoniku promovišemo teme koje su važne za društveni razvoj, ne samo za ekonomski razvoj, već i za društveni razvoj, jer to nekako mora da ide jedno sa drugim zajedno. I to ćemo svakako i naredne godine, odnosno narednih godina, pošto nameravamo da trajemo jako dugo, činiti. Sada bih zamolio mog dragog kolegu, predsjednika udruženja, korporativni direktor Srbije, gospodina Đuričina, za njegov komentar. Hvala, Aco. Kopaonik 25 godina skuplja, dozvolite mi da kažem, iluminatore. Ljude iz biznisa, preduzetnike, naučnike, ljude koji se bave obrazovanjem i ljude koji se bave reformama države. Svi smo mi ovde glumci u istoj predstavi, s tim da nam se uloge menjaju. Ana je jednog dana u glavnoj nevladinoj organizaciji koja afirmiše reforme, drugog dana je ministar u vladi, danas je predsednik vlade, bit će kasnije možda i profesor. Imamo bivše predsednike, potpredsednike, ministre, profesore, ali svi mi igramo u istoj predstavi. Naša predstava zove se reforme u Srbiji. Ona je neophodna zbog toga što je Srbija u jednom trenutku izgubila ritam, pod A i pod B zbog toga što su promene danas takve, da se zapravo sve zemlje u svetu nalaze u reformama. Gospođo predsedniče vlade, Dragana, pošto smo bili na raznim grupama, situacijama i koordinacijama. Ne dozvolite da ova predstava ne bude ni tragedija, ni komedija, ni tragikomedija, već predstava sa jasnim futurističkim vizijama koje baziraju na jasnim dijagnozama. Naš zadatak je ovde da dijagnoze damo i mislim da smo ih uvek davali na pravi način. Te dijagnoze neko treba da harmonizuje i da usmeri u dobrom pravcu. Zato je naš koncepcijski sponsor predsednik vlade. I mi smo veoma zadovoljni što se vi nalazite danas u toj ulozi, ali mislim da vaša uloga nije tako jednostavna i da ćemo vam mi u tome pomoći. Evo, to je ono što bih ja imao da kažem, s tim da bih dodao još nešto. Mi ne samo da smo govorili, mi smo i napisali to. U ekonomici preduzeća pišu ministri, predsednici Fiskalnog saveta, profesori univerziteta. Jako podržavamo vašu orijentaciju prema digitalizaciji. Od 12 članaka, 7 članaka je direktno ili indirektno tome posvećeno. Mi smo čak dali ekonomski kontekst za reforme koje vi već pominjete, sa principima, politikama i ostalim stvarima. Sve u nameri da damo konstruktivne predloge. Mi znamo da predloge daju pojedinci, a reforme sprovodi vlade. Lopta je na vašoj strani. I sasvim na kraju da vas sve podsjetim da kod UNICEF-a jednu plavu traku nabavite, da postanete donator UNICEF-a, svako od nas pojedinačno i sve kompanije koje mogu da se priključe ovoj sjajnoj organizaciji i sjajnoj ideji za pomoć dece. Svakako da će Kopaonik Biznis Forum biti jedan od prijatelja UNICEF-a u narednom periodu.
I neću da vam kažem doviđenja, reći ću vam dobrodošli na 26. Kopaonik Biznis Forum, koji će biti održan na Kopaoniku od 3. do 6. marta. E sad, vodite računa o drugim datumima. Prijatno. Hvala vam.